Okay, samo trenutak. Trenutak po trenutak, dva trenutka, samo sekund. Ili malo više sekundi. Klik, klik. E, dobro. Nisam zaboravio da uključim sat. Evo nas, gdje smo bili prošli put? E sada, razmišljao sam kako ovo da pričam, teška je stvar, pa zato ću pokušati da vas polako uvedem u priču. Došli smo do toga da možemo da modelujemo na upotrebljiv način sa delom buck boost konvertera koji se sastoji iz prekidača dioda i galena i ostale konvertore, tako što smo taj deo, taj blok, malko generalizovali na dve varijante, na ovu i na ovu, analizirali kako se on ponaša i došli do toga da on može da se modeluje otpornikom bez gubitaka, kako ga je definisao Sigmund Singer, odnosno da se modeluje sa dve jednačine koje karakterišu dve grane ovog elementa. Koje su te jednačine? To je recimo da je V1 jednako RE, koje vam je definisano ovde, puta IS srednje. I druga stvar je, druga jednačina je da je V2 puta ID srednje jednako čemu IS srednje V1. Dakle, V1 IS srednje. Dakle, ove dve jednačine, ova, evo da u zapetu integrišemo u RAM, i ova, čine karakteristike elementa za ovo. I onda smo to mogli da koristimo u analizi discontinuous conduction moda kod različitih konvertera. Malo kasnije ćete vidjeti da može to da nam uradi još nešto. Da može da nam omogući i analizu dinamičkih režima, odnosno prelaznih procesa u konverteru. Šta još imamo ovdje? Imamo struju, struju, kalen. Dakle, prekidački element i kalen. Dakle, jedan reaktivni element je bio uključen u ovaj element otpornik bez gubitaka. Čekajte, kako je moguće da nešto što je karakterisano diferencijalnom jednačinom, element koji je reaktivan, koji ima početni uslov, koji je memorijski element, tretiramo kao rezistivno kolo. Ovde nema nikakve memorije, ovde nema nikakvih početnih uslova. Odgovor je što je rad kalema u ovom i ovom slučaju podrazumevan u discontinuous conduction modu. Imali ste da je IL od 0 jednako IL od TS, što je jednako 0. Dakle, nije bilo nikakve akumulacije energije. Dakle, energija je samo prošla kroz kolo. Ovde nema disipacije, ovde nema disipacije, ovde nema disipacije, ali nema ni akumulacije energije. Na početku i na kraju periode ste imali istu energiju kalena, bila je jednaka 0 i mogli ste rezistivnim elementom da modelujete kalena. Sada se postavlja pitanje da li ovo što smo na kraju priče, kada smo uradili discontinuous conduction mod kod buck boost konvertera, da li to može da se realizuje, da se generalizuje na ostale konvertore i za continuous conduction mod? Evo, prva stvar, ajde nacrtamo tri osnovna konvertora pa da pokušamo da vidimo šta je kod njih važno, šta je kod njih manje važno. Evo ga ovako, ovo je buck konvertor i on je ovde imao kalen, ovde imao kondenzator i ovde strujni izvor. Ja ih neću označavati sad. Dakle, to je buck. Onda smo imali boost. Taj boost je izgledao ovako. Ops. Ja opet počeh da crtam buck. Ili buck boost. Evo ovako, samo sekund. Dakle, evo ga kalen. Evo ga prekidač. Evo je dioda. Evo ga kondenzator. I evo ga buck boost. To je to. E sad, šta ovde vidite? Prva stvar, ovaj uslov, da je IL od 0 jednako IL od TS, što je jednako 0, ovde ne važi. Ovde imate nekakvu struju kalema. Doduše, taj kalem na početku i na kraju periode u ustaljenom režimu ima istu struju, koja nije nula, koja je različita od nula. Ali, ako hoću da generalizujem analizu, a to mi je cilj, kako ćete videti kasnije, na analizu prelaznih procesa, tada meni kalem u opštem slučaju, u nekom prelaznom procesu, će imati da je IL od
nula različito od IL od TS. U opštem slučaju, u ustaljenom stanju, u ustaljenom složenom periodičnom režimu, to je isto. Prema tome, bilo bi zgodno da se orijentišem samo na elemente koji su prekidački. Dakle, da izbacim sve reaktivne elemente, jer ovde mi se Kalem u Discontinuous Conduction modu nije baš ponašao kao reaktivni element. Aha. Dakle, treba da ograničim pažnju na prekidači diodu. Prekidači dioda, evo ih ovde. Prekidači dioda, evo ih ovde. Prekidači dioda, evo ih ovde. I pogledajte kako su vezani prekidači dioda. U dva slučaja su vezani ovako. Prekidač, dioda, pravda, to je to, i ovde ide nešto što vuče struju. I postoji druga varijanta koja se vidi kod boost konvertera i kod njih je, kod njega je malo drugačija situacija. Ja ću da nacrtam tako da dioda dođe dole, dakle, evo ga prekidač, pa onda ide dioda, ali dioda je anodom vezana za prekidač. I šta imamo? Imamo neku struju, ta struja neće da odlazi kao što je odlazila kod baka i kod bak boost konvertera, već će da dolazi na ovu stranu i to je kod boost konvertera. Pogledajte gde ta struja dolazi, dakle ova tačka ovde odgovara ovom čvoru ovde. Aha, to je jedna stvar. Dakle, sad sam identifikovao nešto što je ekvivalent ovoga ovde. Vidite, ovde struja ulazi, ide ovamo ili ovamo, a ovde struja ulazi i dolazi odavde ili odavde. Dakle, ovde će struja da izlazi, ovde će struja da ulazi. Dakle, ok, sad imamo te dve varijante prekidačke ćelije. Ono što takođe vidite, vidite da ovde smo imali u small ripple aproksimaciji, dakle, small ripple aproksimaciji imali ste da je IL jednako veliko IL, što je konstantno, i da je VC jednako veliko VC, što je konstantno. Znači, ovde je konstantna struja IL, ovde je konstantna struja IL i ovde vam je konstantna struja IL kod small ripple aproksimacije. Takođe vidite da su razvučeni prekidači dioda na fiksni napon Vin ovde, na napon ovde vam je Vin, a polako, ne, ovde je Vout, taj Vin mi ne treba ništa, dakle, na Vout je napon koji dolazi na, na diodu i prekidač, i u ovom slučaju imam Vin minus Vout. Dakle, na čvrst napon idu redna veza prekidača i dioda. Ok. Sledeća stvar je continuous conduction mode. U continuous conduction modu ste imali da vam je stanje diode jednako stanje prekidača ne. Dakle, da je to suprotno stanje od stanja prekidača. Vodi ili prekidač ili dioda. Ovo je dosta važna stvar i ono je sledeća tema koja će biti malo digresija, zove se sinhrono ispravljanje. To znači da ja sad mogu ove diode da obrišem i kad obrišem te diode, njih mogu da zamenim sa prekidačima. Tako da ako je ovo prekidač S, ovo je S ne. Ovo će da bude prekidač S ne i ovo će da bude prekidač koji je S ne. Ako je ovo S, ako je ovo S i to je to. Aha. Zašto to nisam radio ranije? Pa nisam radio ranije zato što sam analizirao konvertor kako radi, pa sam tražio granicu discontinuous i continuous conduction mode. Sada tu granicu znam, ona je izvedena. Ono što mene interesuje, znam da sam u continuous conduction modu, mogu li kako za srednje vrednosti struje napona da modelam prekidače. Hajde vidimo šta možemo da uradimo i to ću da uradim tako što ću da izanaliziram ovaj slučaj. Dakle, taj slučaj ću da analiziram, sad mislim da mogu ovde mi više ne treba da što ja mislim. Ovo tabla se malo raspada, bit će buke, ali da ne prekidem sada snimanje i da se ne vraćam zbog toga. Excuse me. I sad, šta mene interesuje? Ja imam ovakvu situaciju. Imam ovako nešto, da generalizujem. Dva prekidača. Jedan će biti S, drugi će biti S ne. Ok? To je to.
onda oni su privezani ovde na nekakav manje više konstantan napon koji ću da zovem V1, koji se može na jednoj periodi prekidanja smatrati konstantnim. Dakle, ja ću u okviru jednog TS da smatram da je V1 konstantan. I onda imam ovde struju koja opterećuje celu stvar, koju ću da zovem I2, i ta struja I2 je smatrana konstantnom na jednoj periodi prekidanja. Dakle, V1 i I2 je konstantno na TS, na tom vremenskom intervalu. Ok. Ovo ovde ću da zovem VS. Ok? I ovo će da se zove IS. Ovo neću da zovem VS ne, nego ću da zovem D, kao da je dioda. Ali znam kako radi. Dakle, neka ovo bude struja, ne, neće da bude na tu stranu, nego na suprotno. Struja ID. Neka ide na ovu stranu struja ID i neka ide napon na diodi. Neka bude inverzni. Evo ga ovako, plus, minus, DD. Pa vidjet ćemo posle da li moramo da menjamo ili ne moramo da menjamo. Ok, to je to. E sad, kako izgledaju VS, VD, IS, ID? Dakle, imam I2, što je ravna crta, imam V1, što je ravna crta. Prema tome imam ovde S, imam ovde S ne, onda me interesuje I S, I D, V S, V D. To ste već videli. Dakle, kod svih konvertera smo to imali. T, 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 T. Onda ćemo ovde da izvučemo vertikalnu crtu na TS, ovde vertikalnu crtu na DTS, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Stanje prekidača. Stanje komplement prekidača, odnosno stanje diode, je kao što mu ime kaže komplement. Evo ga, i to smo završili. E sad vidimo, prekidač kad vodi, koliko struju vodi? S kad vodi, on vodi struju I2. Evo, to je I2. Kad ne vodi, ne vodi ništa. Šta se događa sa strujom diode? Kad vodi, vodi struju I2, kad ne vodi, ne vodi ništa. Dakle, I2 i ovde je 0. Ovde je, naravno, opet I2. Napon na prekidaču, kada je prekidač zatvoren, napon na prekidaču je 0. Kada prekidač vodi, ne, pardon, ne vodi, kada je otvoren, koliki je napon na njemu? Tad vodi dioda, pa je napon V1. Ok? Sledeća stvar je šta je sa diodom. Kada dioda, odnosno ovaj S ne, je isključen, na njemu je napon V1. A kada je uključen prekidač S ne, tada je napon na njemu 0, tako ovde je V1. Ok, sve ovo je bilo krajnje jednostavno. Ja sam smatrao da je I2 na osnovu u jednoj periodi prekidanja konstantno. Ok, šta me interesuje? Koliko je IS srednje? Da možete da vidite odavde da je to jednako površina ovog prvougaonika, dakle to je 1 sa TS, ajde da napišemo to, osnovica je DTS, puta I2, što je jednako, TS i TS se skrate, DI2. Koliko je ID? ID srednje je jednako 1 sa TS, D' TS, puta I2, što je jednako, D' I2. Šta je sa VS srednje? VS srednje je jednako 1 sa TS, puta D', pogledajte gde je, tokom D' TS je V1, D' TS je V1, što je jednako D' V1. TS i TS skrate. I VD je jednako 1 sa TS puta DTS puta V1, što je jednako DV1. To je to, to smo završili. E sad, šta mene interesuje? Mene interesuje karakteristika elementa. Mogu li nekako ova dva prekidača da zamenim nekim elementom? Šta taj element nema? Dakle, šta ne figuriše njemu? Dakle,
ne figuriše I2 i ne figuriše I1, jer to je V1. Jer je V1 dovedeno s polja i I2 je dovedeno s polja. Dakle, ja treba iz ovih jednačina da eliminišem I2 i V1. I pogledajte šta se dobije iz prve jednačine. Iz prve jednačine kažete I2 je jednako IS srednje sa D. I iz druge jednačine dobijete da je I2 jednako ID srednje, pardon, sekund, ID srednje kroz D prim. Iz ove jednačine dobijete da je V1 jednako VS srednje sa D prim i iz ove da je V1 jednako VD srednje sa D. Dakle, ovde falimo srednje. Ja, to je to. Šta je poenta? Da eliminišete I2 i da eliminišete V1. Hajde da eliminišemo prvo V1. VS srednje kroz D prim je jednako VD srednje sa D. A iz prve dve jednačine dobijete da je ID srednje sa D prim, ID srednje sa D prim jednako IS srednje sa D. Ups! Je li vam poznato nešto? Naponska jednačina, a kako izgledaju strujne jednačine? Strujna jednačina, ajde da ovu malo preradimo, jednačinu. Prerađena jednačina bi izgledala ovako. D puta I D srednje je jednako D prim I S srednje. Dakle, volt po navojku, konstantan odnos kod idealnog transformatora. Dakle, VD srednje sa D, VS srednje sa D. Proizvod struje i broja navojaka je jednak na jednom i na drugom, na primjeru i na sekundaru. Dakle, D puta I D je jednako D prim I S. Dakle, ova jednačina i ova jednačina vam karakterišu element koji je idealni transformator. I taj idealni transformator izgleda ovako. Jedan, drugi nanotaj, hop, evo ga. Ovde će da bude izvod, ovde će da bude izvod, ok. I sad, šta ide? Na prekidač ide D prim. Dakle, prekidač koji je tokom DTS uključen, kod njega će da ide svedeni broj navojaka D prim. Na VD će da ide, pogledajte kako je VD računat, na plus ovde će da ide D. Ok? A šta se događa sa, dakle, ovde će biti I S srednje, ovde će biti I D srednje. Ok? To je to. Dakle, D puta I D srednje D puta, je jednako D prim puta I S srednje. Dakle, karakteristika elementa idealnog transformatora. Sad vam se spaja ovaj predmet sa analognom elektronikom. Vidite zašto sam na analognoj onako pričao idealni transformator. Evo vam ovde, ponovo se pojavljuje idealni transformator. Aha, to znači da ja za srednje vrednosti struje i napona ovo kolo mogu da zamenim sa ovim kolom. Ovde će mi biti I2 srednje, ovde će mi biti plus minus V1 srednje. Zašto sam stavio srednje? Zato što su sve vrednosti koje imate srednje. Dakle, ovo je ekvivalentno kolo za srednje vrednosti struje i napona ovom kolu. Dakle, ovo je ekvivalentno za srednje vrednosti. Tako da, kad uradite u srednjavanju. Aha, i šta to znači? To znači sledeće. Ja mogu sada da ovu switching cell zamenim kod svih konvertora i da dobijem model za srednje vrednosti struje i napona. Gene Westeru hvala za ovo iz 72. godine. Nije ovako on to izveo, ali sve ideje ove koje sam iznao su iz 72. godine iz doktorata Gene Westera, jer on je radio circuit averaging i ovo se zove circuit averaging. Jednu stvar ću da vam izvedem malo kasnije, možda čak i danas, a to je da averaging ne utiče na reaktivne elemente. Međutim, to nije toliko big deal. Ok? Danas. To je to. I sad, ja radim kolo za srednje vrednosti, dakle neka ovde bude I out srednje, koje sam i ovako i onako smatrao da je konstantno na nivou jedne periode, tako. Onda, ovde imam idealni transformator part, ovde imam idealni transformator part. Ta idealni transformator part, ovde ide tačka, ovde ide tačka, ovde ide D prim, ovde ide D. Onda, šta se događa ovde? Imam idealni transformator, evo ga idealni transformator, ovde ide tačka,
Šta ide na tu tačku? Na tu tačku to je tranzistor tu bio, znači bit će deprim. Onda ovdje je dioda, evo je dioda, i šta se događa kod nje? Kod nje se događa da ide D. Sam da vidim na koju stranu ide D. Dakle, inverzni je napon, dakle to će da bude na ovu stranu će da ide D. Tako, to je to. Onda, dakle, inverzni napon nije taj koji je pozitivan na diodi. Evo ga ovdje, još jedan slučaj. Čekajte, ne crtam prekidače sada, nego u srednjeni model. U srednjeni model. Evo ga. Ovo je malo teže i malo je abstraktnije, međutim, nije zgoreg da prođete i to jedno. Dakle, prekidač ovdje dolazi D3. Onda, šta se događa sa diodom? Dakle, gdje je diodi, gdje je diodi bila katoda? Katoda je bila ovdje, evo ga ovako, i tu će da bude D. Da tako, na katodu ide D. Tako, na katodu ide tačka, jeste. To je to, to je to. Dakle, završili smo, stavili smo tačke, gdje treba da stavimo tačke, to su igrani transformatori. I ovo su usrednjeni modeli, dakle ovo su usrednjeni konverti. Dakle, srednje vrednosti struje i napona na jednoj periodi prekidanja, dakle ovdje je i L srednje. Ovdje je plus minus VC srednje. Ovdje će biti plus minus VC srednje, ovdje će biti i L srednje. Ovo veliko i L je u ustaljenom stanju. Ok? To je to, to je to. E, sad šta još imamo? Dakle, ovdje, opet ja moram da brišem. Ovo je IL, će da bude IL srednje. IL srednje, ja sam ovdje upisan, jesam. I ovdje plus minus VC srednje. I to je to. Važno. Sad imamo usrednjene modele. Dakle, ovo su modeli za srednje vrednosti struje i napona. To je to dobra stvar. Dakle, srednje vrednosti na nivou jedne periode prekidanja ja mogu da odredim iz ovakvih kola, koje su dobijena transformacijom naših osnovnih konvertera. Dakle, evo i ovdje dodam VIN srednje, VIN srednje, ovdje je IA srednje i ovdje je IA srednje. Ok, još uvijek vam nije jasno čemu to služi i šta možete dobiti iz toga. Ajde da vidimo sad prvu stvar koju možemo da dobijemo iz toga. Prva stvar koju možemo da dobijemo iz toga, prosto mi je žao što ću ovo morati da obrišem, jer ću morati da se vraćam više puta na ove dijagrame, pa ću morati da ih crtam ponovo. A šta se dobija u ustaljenom stanju? U ustaljenom stanju imate da je i L srednje konstantno, tako. Odnosno, da nemate ikakav izvod po vremenu, dakle, imate dv L srednje jednako 0, što je jednako L di L srednje pod T. Odnosno, u ustavljenom stanju, šta mi je ovo? Ovo mi je volt second balance. Čak mi ovo D L srednje pod T ne treba više ništa, jer kad sam se pozvao na volt second balance, završio sam sve što mi treba. Također, I C srednje je jednako 0, što je amper second balance. Ok? To je to. I sad, kad to znate, kalem je srednja vrednost, na šemi za srednje vrednosti, u ustaljenom stanju, naglašavam u ustaljenom stanju, vidjet ćete posle subtle difference, male razlike, subtilne razlike, u slučaju da imate prelazni proces u kolu. Dakle, u ustaljenom stanju, kada se uspostavi ravnoteža, kada periodičan je odziv, tada možete kondenzator za srednje vrednosti struje napona da zamenite s otvorenom vezom. To vam kaže ampere second balance. A kalem možete da zamenite sa kratkim spojem. Onda, kondenzator može da bude ovo out, više nije bitno, otvorena veza, ustaljena stanja, a kalem postaje kratak spoj. I ovde, kondenzator postaje otvorena veza, a kalem postaje kratak spoj. Ok, važi. Ovo mi više ne treba, jer više se ne bavim konkretnim strujama i naponima, nego se bavim srednjim vrednostima struje i napona na jednoj periodi prekidanja. I to u ustaljenom stanju, kada su prošli svi tranzijenti u kolu. I šta nam ovo kaže? Pa pogledajte šta nam kaže. Kaže nam sledeće. Ovdje imam da je V out plus minus, ovdje je sada V out, ovo V in je samo veliko V in, dakle imam ustaljeno stanje, ništa se ne menja, čekajte da to promenim isto. I ovo će biti veliko I out, veliko I out i ovdje veliko I out.
samo sekund. E, evo nas, V in, V in, V in, I out, I out, I out. Ok, to je to. I šta sad imamo? Pogledajte, koliko je V out? Aha. V out je ovaj napon ovde. A imate da je ovde plus minus V out, ovaj napon je plus minus D prim, je li tako, puta V out kroz D, je li tako? Aha. Što će reći da je V in, dakle za back konverter, dakle back, imate da je V in jednako V out plus ovaj napon ovde, a to je D prim kroz D V out. Ok? Pomnožim to sa D, D V in je jednako D V out plus D prim V out. D plus D prim je jednako 1, što je jednako V out. Dakle, dobijete D V out jednako D V in. Ok, šta još imate? Imate drugu stvar, Kirchhoffov zakon za struje ovde. I ovde imate struju koja je I D srednje i ovde imate struju koja je I in srednje. Ok? To je to. Šta imam? Imam da mi je I out jednako. Čemu? Imam da je to jednako I in srednje plus I D srednje. I in srednje plus I D srednje. Takođe znam da mi je D puta I D srednje, ampere na ovaj balans, da je ovo ulazi u tačku, ulazi u netačku, ovde ulazi u tačku, jednako D prim puta I S srednje. Odnosno, I S srednje je I in srednje, pa ću zato da izbacim oznaku S i napisat ću I in. Naravno, cilj mi je da eliminišem I D. Dakle, dobijem da je I D srednje jednako D prim kroz D I in srednje. Prema tome I out je jednako I in srednje plus D prim kroz D puta I in srednje, što je jednako, što je jednako. To će da bude D plus D prim kroz D puta I in srednje, što je jednako 1 sa D puta I in srednje. Odakle vam je I in srednje, jednako veliko I in, što je jednako D i A. Ovu analizu mogu da izvedem i za boost konverter, i za buck boost konverter, za svaki od tih konvertera i dobit ću opet iste rezultate koje sam dobio analizirajući struje i napone na konkretnom konverteru. E sad, matematičari burbakijevskog tipa bi rekli, ja, ovo je fantastično, ovo je zabavno, ja ne sporim da je zabavno, ali nije pedagoški opravdano. Dakle, na osnovu ovoga ne možete da isprojektujete konverter. Ovo može pomoći da analizirate konverter efikasnije nešto kasnije. I zbog toga sam ja uveo celu ovu priču. Vidjet ćete smisao toga kada budem pričao o funkcijama prenosa i linearizaciji konvertera sa ciljem projektovanja upravljanja, sa ciljem analize prelaznih procesa u konverterima, koje ćemo malo zakačiti u ovom predmetu, a energetska elektronika 2 će detaljno da se bavi time. Ja ovu analizu sam izveo samo na primjeru buck konvertora, jer je dosadna. Ja mogu bez problema da vam je izvedem i za konvertore koji su boost i buck boost, međutim, ako hoćete, izvedite to sami za vežbu, ne vidim neki smisao da trošimo vreme sada na to. My point je da usrednjeni model mi je dao korektne podatke i korektan model konvertora koji sam dobio ranije u continuous conduction modu koristeći analizu na nivou trenutnih vrednosti struje. I to je to. Dakle, ovo mi je još jedan način kako možete da modelujete, konvertor. E sad, koliko imamo? 15 minuta do kraja. Ajde, još jednu stvar moram da uradim koja je takođe dosadna. Ali, da li ćemo da... Samo da vidim kako se briše skenje. Mislim da može da se nema da skenje. Moram da napravim pauzu za brisanje, excuse me. Ok. Dobro, vreme ide.
Kaži, samo da uključim i ovo, posle brisanja table. Evo ga. Dobri smo. Dakle, pošto preti ovaj čas, iako je dublja analiza i složenija je, možda je suviše abstraktna za vas, i možda će ovo biti najdosadniji čas iz cijela energetske elektronike. Pa pošto je već tako, hajde ga napravimo skroz do kraja dosadno. Šta nisam uradio ovdje? Sjećate se da sam ispričao da suma I jednako nula su vam Kirchhoffovi zakoni za struje i sledi da je suma I srednje jednako nula. To je, mislim, prilično očigledno, zato što operator usrednjavanja X srednje je po definiciji 1 sa TS integral od, na primjer, t minus ts do t x od tau d tau. Recimo tako možemo da definišemo. Ja sam ranije računao integral od 0 do ts, ali ovo neka bude running average, dakle da to se kreće po vremenu. Dakle, malo sam promenio definiciju, dakle ovo je x srednje koji je x srednje od t. Okay? Dakle, malo je generalnija definicija od one koja je bila prethodna. Ok, ona prethodna definicija je na jednoj periodi on definisala srednju vrednost. E sad je ovo running average, to je to i bez problema će da vam kroz suma I, dakle jednu linearnu funkciju, linearnu operaciju prođe usrednjavanje. Takođe, Kirchhoffov zakon za napone u OET formi kaže da je suma U jednako nuli, pa će vam postati da je suma U srednje jednako nuli. Ok, to je to. Šta se događa, na primjer, za otpornik R? Dakle, to je nekakav linearni element. Aha. Ja imam tu da je u jednako r puta i. Što će reći da je u srednje jednako 1 sa ts integral od t minus ts do t u od tau d tau. Što je jednako 1 sa ts. A šta? Integral od t minus ts do t r puta i od tau, r puta i od tau, r ne zavisi od vremena d tau, što je jednako, ovo je r će da izleti napolje, r puta 1 sa ts, integral od t minus ts do t i od tau d tau, što je jednako, r puta i srednje. Dakle, u srednje je jednako r puta i srednje. Dakle, iz ovoga da je u jednako r puta i, što je linearna veza, imate da je u srednje jednako r puta i srednje. To vam znači da ako imate plus minus u i, u usrednjenom kolu će vam i tu otpornik r, isti taj otpornik r povezivati u srednje i srednje. Ok? To je to. Dakle, ovo je bio jednostavan dokaz koji se odnosio na linearne rezistivne elemente. Dakle, sad bilo koji linearni rezistivni element na potpuno istu foru. Dakle, da li je ovo struja tog otpornika koji ide kroz taj otpornik, ili neka transrezistansa u pitanju, pa imate ono malo R isto. Da li će bude za transkonduktansu isto, za strujno povećanje isto, za ideal sve, svi linearni elementi se na ovaj način preslikavaju. Dakle, završili smo za Kirchhoffove zakone, završili smo za linearne elemente. Za nelinearne elemente to očigledno ne važi. Jer da važi ne bi smisla bilo nikakvog. Dakle, ideja je bila da zamenimo prekidač i diodu transformatorom. Šta se događa s reaktivnim elementima? Ja nisam hteo to da izvodim zato što izvođenje je dosadno, a reaktivni elementi, linearni reaktivni elementi, ostaju isti. Kako to vidite? Pa, pretpostavite ovako. Da imate neku karakteristiku... Čekajte da vidim samo šta sam smislio da vam pričam. Dakle, da li da radimo u opštem slučaju ili... Ajde uradimo u opštem slučaju. Jer sam opšti slučaj smislio, ali sad sam online smislio da možda bi bilo zabavnije da bude posebno slučaj. Ajde uradimo u opštem slučaju. Šta se ja sad pitam? Pitam se da li je d po dt od f od t srednje jednako srednjoj vrednosti od d po dt f od t. Dakle, to je moje pitanje. Okay. I, hajde počnemo. Kaže ovako, da vidimo prvo s ovim šta ćemo vrlo. D po dt od f srednje. Šta je f srednje? Dakle, to je, hajde da ne pišem ponovo, 1 sa ts, integral od t minus ts do t, f od tau d tau. Pa tako. Što je jednako? E sad, to f od tau, to je ono što sam hteo da eventualno vam...
Modifikujemo, međutim nisam to uradio, htio sam recimo struju kalema da stavim, pa onda struju kalema kad integrirate dobijete neko naelektrisanje, neću to da radim, nego radim u opštem slučaju. U opštem slučaju ovo ima nekakvu svoju primitivnu funkciju, dakle postoji neka velika funkcija f od t, tako da je d po dt, f od t jednako malo f od t. To je to. Htio sam da povežem manje sa matematikom, a više sa primjerom, međutim mislim da je ovo totalno matematička stvar i da izmišljanje primjera ne bi bilo prirodno. Ako je to tako, onda je to d po dt, pa će ovde biti 1 sa ts, što množi šta? Što množi f veliko od malog t, minus, ovde piše t, minus veliko f od t minus ts. Okay? To je to, to je to. Što je jednako? E sad ovaj d po dt može da prođe kroz sve to, ovde piše ts. Pa ćete da dobijete 1 sa ts, pa onda kad izdiferenciram d, ajde da napišemo to, d po dt, f od t, minus d po dt, veliko f od t minus ts. Što je jednako? 1 sa ts, ovo je f od malog t minus malo f od malog t minus ts. I to smo završili. Dakle, evo kako izgleda izvod srednje vrednosti. A kako izgleda srednja vrednost izvoda? Ajde da vidimo sada to. Dakle, ovo je bio prvi deo. Dakle, prvi deo smo doveli do ovoga. Šta ćemo da uradimo sa drugim delom? Drugi deo ćemo da spustimo ovde. I šta kaže drugi deo? Mene zanima, 1 sa ts od integrala od t minus ts do t. Pa šta imam dalje? Imam ovde d po d tau od f od tau pa d tau. Pa će ovi d tau ovi da mi se skrate. Pa će to da bude jednako. Pa će to da bude jednako. 1 sa ts pa integral od t minus ts do t od d f od tau, što je jednako 1 sa ts, što množi f od t minus f od t minus ts. Ok, zato mi zagledu. I evo sad i ovog drugog dela. Dakle, kao što vidite, oni su se sada našli na pola puta. Dakle, gornja i donje izvođenje vam pokazuju da je d po dt f srednje od t jednako srednjoj vrednosti od d po dt f od t. To je to. Šta to znači? To znači da ako imam element koji je kondenzator, i on ima i c, ima c, ima plus minus u c. Njegova karakteristika elementa je da je i c jednako c d u c po dt. To znači da će i c srednje da bude jednako c kao konstanta prođe kroz linerni operator, a koristeći ovo gore, to će biti d u c srednje po dt. Te stoga kondenzator kapacitivnosti c ostaje isti takav kondenzator, iste te kapacitivnosti u kolu gde ovde i c srednje plus minus u c srednje. Ja mislim da ne treba naročita mudrost da znate da kad imate kalem koji je karakterisan sa L i L plus minus UL, UL je jednako L DIL po DT i imat ćete po istom osnovu, dakle da je izvod srednje vrednosti srednja vrednost izvoda, UL srednje će biti L DIL srednje po DT, odnosno vi možete da predstavite kalem induktivnosti L, L godi i L srednje plus minus u L srednje. Dakle, osim rezistivnih elemenata i reaktivni elementi će da ostanu, linearni reaktivni elementi će da ostanu isti. Jedino što se menja u srednjenom kolu su karakteristike nelinearnih elemenata, a to su prekidači i diode. Prema tome, ja sam sada matematički zaokružio celu stvar.
imam prekidače, imam diode, imam continuous conduction mod, završio sam posao u continuous conduction modu što se tiče modelovanja, ja recimo za buck konvertor, sada imam potpun legitimitet da uradim ono što sam bio nacrtao pa sam posle sklonio, a to je da vratim reaktivne elemente. Povezivanje je ostalo isto, zato što usrednjavanje ne utiče na Kirchhoffove zakone. Karakteristike svih linearnih elemenata ostaju iste i ovde će mi biti IC srednje, ovde će mi biti plus minus V out srednje, ovde će biti I out, ovde će biti I L srednje i ovaj višak oznaka mi ne treba, dakle ovo, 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 ovo. I sad šta je još ostalo? Ostalo je ovde V I. Ok, to je to. Dakle, sad sam vratio kolo za bak, evo ga L, evo ga C. I ovde je bilo D prije. Ok, to je to. E sad vi se pitate, zašto sam ja to vratio sada? I zašto mi je ovo bilo važno da generalizujem na reaktivne elemente? Odgovor je jednostavan. A odgovor je, mene interesuju i tranzijenti. Ti tranzijenti se mogu računati kako se obično računaju, egzaktno. Uzmete pa krenete da računate i dobit ćete odgovor nikad, zato što imate puno prekidanje, pa imate duty ratio koji u jednoj periodi prekidanja ovoliki, u drugoj periodi onoliki. Sistem je tu negdje između kontinuolog i diskretnog. Duty ratio je diskretna promenjiva. Dakle, duty ratio je definisan na nivou jedne periode prekidanja. On ne može da se u okviru jedne periode prekidanja menja. Dakle, uključio se prekidač, isključio se kad je prošla perioda prekidanja, znate koliki je D. To je diskretna promenljiva. S druge strane, napona kondenzatora je kontinualan. Struja kalema je kontinualno promenljiva. Aha. I šta ćemo sad da uradimo? Pa vidite, ako kažete ne interesuje me ripple, interesuje me srednje vrednosti struje napona, pošto one nose energiju. Ovde vučem energiju kroz I in srednje. To što ja prvo povučem malo, pa posle ne vučem ništa, srednja vrednost mi vuče snagu. S druge strane, ovde imam seckani napon. Taj seckani napon, srednja vrednost njegova daje snagu koja ide dalje kroz kalem, kroz koji ide struja koja je manje više konstantna. Ok. I šta to znači? To znači da sad ja mogu da uzmem i da malko generalizujem celu ovu stvar. A ta generalizacija će biti uvedena kada budem pričao o upravljanju konvertorima. A ta generalizacija kaže, aha, ja imam duty ratio. Pardon, taj duty ratio sam označavao kao veliko D. I imao sam da mi je V out jednako D puta V in. Smatrao sam da mi je V in konstantno, smatrao sam da mi je V out konstantno, smatrao sam da su na neki način svi prelazni procese prošli. Dakle, to je to. E sad, pretpostavite da imate V in koji je dvostrano ispravljen ripploviti napon sa analogne elektronike. Ovako nešto. A šta vi želite na izlazu? Vi na izlazu želite V out. A ovako nekako vam izgleda V in. Sad V in više nije konstantan, on je promenljiv. A vi želite V out koji je konstantan. Kako to možete da postignete? Tako što ćete da menjate duty ratio. Okay? E onda ću da kažem ovako, duty ratio mi postaje upravljačka promenljiva. I onda ću ja taj duty ratio da zovem D od T. On će biti funkcija vremena. Malo ću da vam pričam posle priču kako ćemo tu funkciju vremena učiniti kontinuum funkcijom vremena. To je već na sledećem času. I onda ja mogu da uzmem i da ovde stavim D od T. D od T. Dakle, na nivou periode prekidanja je konstantan duty ratio. Dakle, to je neka sporo promenljiva funkcija vremena. Ali ja nju mogu da modelujem na ovaj način. I na ovaj način mogu da dobijem model kola koji će mi opisivati prelazne procese u kolu. A na taj način mogu da dobijem funkcije prenosa, pomoću kojih ću da analiziram stabilnost i da zatvorim povratnu spregu i potom da analiziram stabilnost. Međutim, to je još jedna teška tema koja je za sledeći čas. A sada je jedna laka tema koja se zove sinhrono ispravljanje, koju neću ni da počinjem pošto imam još jedan minut. Dakle, težak čas je bio, važne stvari po mom mišljenju se vam objasnio, jedan doktorat iz 72. Gina Vestera je stao u ovo predavanje. A ova tehnika se zove circuit averaging, usrednjavanje kola.
i ona vam omogućava da kako tako analizirate kola u energetskoj elektronici sa tačke gledišta prelaznih procesa i sa tačke gledišta upravljanja. To je uvek bio problem u energetskoj elektronici i zato je dosta bivših automatičara, pogotovo na MIT-u, George Verghese, John Kasakian i slični, prešli su iz automatike u energetsku elektroniku, jer je energetska elektronika bila automatičarski interesantna, jer su kola jednostavna, a upravljanje komplikovano. Ok, toliko za ovaj čas, nastavak za koji minut?